Neprikladni komentari, lični obračuni i vraćanje u prošlost nisu zaobišli ni ovaj novi saziv Skupštine grada Niša. Iako parlament služi za rasprave o ozbiljnim temama za građane, često se baš o njima najmanje govori. Mi ošamućeni smo i izlazimo iz parlamenta kao iz pakla. Jer se prvo borimo za reč, drugo nas je malo, izloženi smo baražnoj paljbi vlasti. Ovako Nišku skupštinu opisuje jedan od malobrojnih odbornika opozicije. Kada sednu u svoje klupe, odbornici najpre govore o temama koje su na dnevnom redu, ali neretko vrlo brzo to preraste u lične obračune. Posebno je to eskaliralo sad, čini mi se, ovom mandatu, gde odbornici ne prezaju da govore više o ličnim stvarima svojih kolega, da onako zadaju niske udarce i ukazuju na neke možda i, eto, imali smo komentarisanje garderobe, pa se to povezivalo sa nekakvim kompleksima, imali smo sad na poslednjoj sednici pominjanje nekakvih konjušara. I sve to, zaključuje Stankov, narušava dostojanstvo Skupštine. Pored toga, umesto da se najviše priča o budućnosti i razvoju, veliku minutažu oduzima prošlost o kojoj odbornici rado govore. Ponekad čak toliko da zaborave ono što je važno. Mi smo, na primjer, juče, čak su i oni zaboravili, ovi novi su zaboravili na tačku dnevnog rada program razvoja grada. Imali smo završni budžet. Izveštaj o završnom računu budžeta za 2019. To smo imali na prošloj sednici, ali program razvoja, bazični dokument kako je realizovan u 2019. godini, još uvek nismo dobili, a evo ističe 2020. godine. A tome da povremeno sednice liče na predstave doprinese i po koji aplauz ili povici. Neki odbornici govornicu vide i kao mesto za besede. Imali smo jednu besedu, jedan mladi odbornik Srpske napredne stranke je tako nazvao to svoje izlaganje, besedom. Dakle, on je to bukvalno i pročitao to svoje, dakle, napisao je tu svoju besedu, besedio je pred odbornicima, hvalio nekakvu investiciju, dolazak fabrike u Niš, hvalio naravno predsednika Aleksandra Vučića i mislim da je na kraju dobio aplauz, stvarno se ne sećam jer često ima i aplauza i povika kad je nešto negativno. Međutim, u gradskoj skupštini ima i pomaka. Sve više se odbornici vladajuće stranke javljaju za reč. Ipak, ne znamo je li razlog to što pred sobom imaju mnogo manje političkih protivnika, pa samim tim i mirniju atmosferu za rad, ili je u pitanju nešto drugo. Miljana Đorđević, Televizija Nova. Ovde je kao u parlamentu, ali tako neće biti u parlamentu. Jer, kako stvari stoje, nema ni parlamenta, a, boga mi, i čuće se možda samo pojedinačno i jedno mišljenje. Postoji li još uvek parlamentarizam u Srbiji? Više od 100 dana najviši organ vlasti naše države ne radi. Kako će izgledati novi saziv s obzirom na izborne rezultate i hoće li se više baviti zakonima i onome što parlament zaista i treba da radi nego prethodna skupština? Eto, pitamo Žarka Koraća, bivšeg poslanika, i Taru Tepavac, koordinatorku otvorenog parlamenta. I hvala što ste među nama. Ja ću početi sa vama, gospodine Korać, zato što ste neko ko je toliko godina u parlamentu da bi onda sigurno mogao da kaže šta je danas poslanik? I da li uopšte taj parlament zapravo jeste najviši zakonodavni organ i važan i najvažniji organ u Srbiji? Mislim, drago mi je da mi kažete da imam iskustvo. To pokazuje koliko godina imam, što je malo nezgodni deo. Ali pokazuje i mudrost prema tome, zato ste ovde. Ali je realnost. Najkraći parlament koji ja znam, ja nisam bio njemu, bio 92. do 93. Milošević je posle godinu dana raspisao izbore i imao je velike probleme sa Srpskom radikalnom strankom i onda je on to prekinuo. Ja ga pamtim najviše po tome što je tada poslednjih godina dana bio Željko Radatović Arkan sa svojom strankom, stranka Srpskog jedinstva. Posle toga više nikad nije ušao. Ja sam ušao 93. kao poslednjih opozicije. Posle Dejtonskog sporazuma, samo da navedem jedan primer, ja sam bio tada poslanik. Milošević je samo dva puta sazvao parlament. On se bojao da će i najveći deo opozicije, ne ja, napasti Dejtonski sporazum i ove sankcije koje su uvedene na Drini, bosanskim Srbima. On ima takozvano prolećne i jesenjo zasedanje. On je otvorio i zatvorio. Znači, jedan dan. Znači, te godine parlament radio dva dana. Znači, ništa. Umeđu onome se promenio zakon i o vladi, i o parlamentu. Parlament suštinski ne mora da radi. Ja vam samo ilustruo šta se sve može dešavati u ovakvim situacijama. I onda jedino što mora, to je da donese zakon o budžetu.
Znači, to je jedino koje je obaveza parlamenta. Znači, Vučić, kogod je to sad neverovatno, on može sad da sazove i sazvaće, izabere predsjednika parlamenta, potpredsjednike, eventualno predsjednike odbora, to bi morao, i zamjenike predsjednika, i onda ništa više ne uradi, kako bih vam rekao, do nove godine. I meni se čini da mi idemo tim stopama. Ovo je svakako, da vam odgovorim, prezir prema parlamentarizmu i demokratiji uopšte. Jer nemate demokratije bez parlamentarne, jer slobodni izbori su osnov, ako su bili slobodni kod nas do kraja. Znači, ovo što vidimo je jedan, kako bih rekao, apsolutno potvrda da mi živimo u jednom autoritarnom sistemu u kome se samo jedan čovjek pita i njemu ne treba ni parlament, ni vlada, ne treba mu ništa. Ali ono što mene buni, Tara, šta vi kažete? Kao da je postalo normalno. Dakle, vi sada imate situaciju da to nije mnoge građane u Srbiji iznenadilo. Da li to sada znači da su se već građani navikli ili to znači da građani i ne znaju da tamo sede neki ljudi, trebalo bi da sede neki ljudi koji bi trebalo da njihove, baš njihove interese zastupaju u tom parlamentu. Evo sad je rekao doktor koji je u kriznom štabu, rekao je mora da se napravi ta vlada, mora da zaseda ta skupština, zato što mi nemamo odgovarajuće zakone, moguće, koji bi mogli da poprave stvar koja se tiče pandemije, nečega što je pitanje života. Upravo tako. Sam dobro čuo ovdje u studiju, s drugog kraja rekao i da političari nisu naročito odgovorni. Ne, rekao je da ih nisu naročito pritiskali. Ali upravo je tako. Dakle, ako možemo da se nadovežemo, ovo je jednostavno jedan nastavak trenda. Ovo ne iznenađuje potpuno ako bismo pogledali kako je funkcionisao u suštini prošli saziv. Dakle, da podsjetimo, ovo je tek bio drugi saziv koji imao svoj pun mandat. On je u suštini imao jako visoku, da kažemo, zakonodavnu aktivnost. Upravo to što smo pomenuli, puno zakona je bilo usvojeno tokom te 4 godine. A opet, pitanje je kakav je bio kvalitet tog zakonodavnog procesa, odnosno mnogo tih zakona je usvojeno po hitnom postupku i ono što može jako lepo da ilustruje da li je zaista parlament zakonodavna vlast ili nije, 97% tih usvojenih zakona su usvojeni na predlog vlade. Samo 2 zakona koje su predložili opozicioni poslanici su bila usvojena tokom te 4 godine. Dakle, mi imamo jedan širi trend urušavanja, da kažemo, degradacije parlamenta koje traje kod nas već godinama i samim tim ovakvo rušenje te fasade parlamentarizma nije pretarano iznenađujuće. Mi smo mogli, recimo, kao primjer da se vratimo samo na proglašenje vanrednog stanja. Dakle, tokom 44 dana je trebalo Skupštini da se ona sastane i da potvrdi odluku o proglašenju vanrednog stanja pre svega nekoliko mjeseci tokom ove godine. Dakle, postoji jako veliki broj pitanja zbog kojih bi Skupština već odavno trebalo da se sastane i o kojima Skupština treba da razmatra. Mi smo pomenuli zakone, a isto tako postoji i parlamentarna kontrola, odnosno nadzor. Vaš prošli sagovornik isto pominjao pitanje koliko je nadzor bitan. Dakle, Skupština bi trebala da vrši nadzor, odnosno kontroliše kakve odluke vlada donosi, kako se sprovode neke politike. Koje su mere, recimo, po pitanju korone usvojene? Da li one imaju efekta ili nemaju efekta? Da ne pominjemo pitanje protesta i drugih stvari koje su uzdrmale ovo društvo u nekoliko posljednjih par mjeseci. Dakle, postoji puno razloga zbog kojih bi ta Skupština trebala da zaseda. Imamo druge institucije na koje se to odugovlačenje sa Skupštinom preliva, recimo Agencija za borbu protiv korupcije. 1. septembra je počela primjena novog zakona, po tom zakonu mi bismo trebali da imamo veće agencije za borbu protiv korupcije. Nijedan član tog veća još uvek nije izabran. Mi nemamo poverenicu, odnosno poverenika za zaštitu ravnopravnosti u Srbiji koji je istekao mandat u martu. Krajem avgusta je već trebao da bude, to je bio poslednji rok, da kažemo, da bude izabran novi poverenik. Opet ovo ne iznenađuje. Dakle, mi smo imali foto finish kada je bilo pitanje konstituisanja Skupštine i sada ponovo probili smo sve za sad nove rekorde. U zadnjih 10 godina 116 dana danas. Gospodine Korać, kada bi vas pitao neki vaš komšija, šta će meni parlament? Ili kakve ja koristi od parlamenta imam? Šta biste vi njemu rekli? Pa korist u politici nije, kako bih rekao, dobra reč, ako se ne shvati u najširem smislu. U najširem smislu. Evo, ja kažem, ja sam građanin i kažem, evo, šta meni, zašto će meni parlament? Parlament je jedino telo koje reprezentuje sve građane Srbije. Pod normalnim okolnostima. Pod uslovom, naravno, su izašli na te izbore, velika većina. Odmah da razbijem tu iluziju da obično oni koji nisu izašli, smatra se pod normalnim okolnostima bi glasali slično kao oni koji su izašli. Sem ako nema nekih posebnih okolnosti, da je jak bojkot jedne velike grupe građana, možda je na ovim posljednim izborima bilo to. Možda, ja mi čak mislim da je bilo. Dakle, to je jedino telo koje reprezentuje. Ja bih rekao, ako ti ne želiš da budeš predstavljen u političkom životu, jer vlada nije to. Vladu bira skupštinska većina. Ona je samo jedan politička strana, jedan, kao bih rekao, ideološka strana. Parlament bi trebao da reprezentuje sve.
I ako to ti ne želiš, onda se postavlja pitanje kako ti zamišljaš zemlju da funkcioniše politika. Ovo, samo što da kažem, ovo što vidimo, ja se sve slažem što je rekla Sara, ovde, ovo je zapravo, mene iznenađuje tu čak malo Vučić, ovo je, on nije mogao da odoli da ne ponižava svoje saradnike, poslanike, celu zemlju, on ne može da odoli tome kad je u prilici. Ali ovo je u stvari dokaz da oni koji govore da je on autokrata, da je to u stvari tačno. Jer ovo je autokratija u ovom trenutku i formalno samo jedan čovjek odlučuje. Ranije, po starom zakonu, vlada u ostavci, da kažem, ili vlada, ona je imala veće ingerencije. To je za vreme Koštunice, kada je bio predsjednik vlade, to je promenjen, taj zakon o vladi. Tako da su u stvari vrlo ograničene. Druga je stvar što Ana Brnabić, stari, novi premijer, glumi neku odluku, tako dalje. Ona faktički nema velika zakonska ovlašćenja od trenutka kad je raspušten parlament. A zašto sam ja to htjela da vas pitam? Evo ovako, ako sad, ja ću samo nešto navesti. Dakle, prethodni saziv. Dakle, imali smo gaćice Zorane Mihajlović, koje je vadio radikal Milorad Mirčić. Pa kamen sa Kosova u Skupštini koje je pokazao Boško Obradović. Sad pričam samo o nekim slikama koje smo zapamtili. Pa recitovanje otadžbine Đure Jakšića. Pa smo imali na stotine zakona, odnosno amandmana koji su bili apsolutno opstrukcije. To je bilo svakome jasno, čak i onome koji nikad nije gledao Skupštinu, video da nešto nije u redu, jer je nešto slično u svom životu i doživeo kada neko hoće da ga opstruira. Dakle, ako imamo takav parlament, a imali smo ga, a sada imamo neki parlament gdje toga očito neće biti, bar nama tako izgleda, jer niko ne može da zamisli da će u tako velikoj većini ljudi koji isto misle da dođe do neke komunikacije. U ovom parlamentu nema opozicije. Znate šta, ja vas samo molim... Ja sad hoću da vas pitam, ako je to tako doživljeno među građanima, a jeste, i na tome se radilo, i bili ste unutra i pričali ste o tome tolike godine, kako jedan građanin sad kaže, pa dobro, baš me briga, onako tamo sede, uzimaju novac i ništa ne rade za mene? Da vam kažem, sad moramo malo iskrenije govoriti. Ajde. Mnogi građani neće da vide parlamenti kao svoje sobstveno gledalo. Znači, i te radikale, sad nisu ušli u parlament, nisu prošli cenzus, također su izabrali neki građani. Oni očigledno njima te crvene gaćice koje pokazuje Mirčić, što je nedopustivo, naravno, njima to očigledno ne smeta. Oni sledeći, sad nisu, ali sledeći put glasaju Šešelj, ova je Jovanovićka iz Kragujevca polivala vodom, Nataša Mićić kao predsjednik parlamenta. Ali bilo je toga i u vreme... Šešelj se u saveznom parlamentu... I od 2000. godine je bilo po nekih incidenata. Moram da vas upozori, najviše tuča. Mi nismo imali neke tuče baš upravo. Najviše tuče imate u Japanu i Južnoj Koreji. Nemojte reći da su Japanci necivilizovano društvo. Parlamentarne tradicije su vrlo različite. Vi biste volili engleski parlament. E pa sa što reče Nikola Pašić kad su mu jednom prebacili da je nešto uradio, pa su rekli, to je každa istinita anegdota, gospodine Pašić, vi ovako, a gospodin Gladstone, premijer engleski ovako, on je rekao, kaki ste mi vi Englezi, taki sam vam i ja Gladstone. Drugim rečima, ja se slažem s vama, to je primitivizam, ali to je isto slika ovoga društva. To vidite na ulici, vidite u javnom prevozu, vidite u kafani gde sede ljudi, da ima takvih ljudi. Znači, ono što bi mi morali da se borimo da toga ne bude, ali ne možemo mi reći da su ti ljudi došli s Marsa. Ne, ja i ne govorim o tome, samo govorim prosto o jednom osjećanju. I samo još ovo da kažem. Ima još jedan fenomen. Oni se ne bi tako ponašali kad bi platili na izborima. U tome je ceo problem. Znaju oni da njih gledaju njihovi glasači. Oni često taj primitivizam pokazuju jer oni misle, a izgleda su u pravu, da njihovi glasači... Niko mene nikad nije pomešao sa Mirčićem. Ja sam poslanik, sedeo sam u ovom parlamentu 4 godine na 3 metra, od njega manje. Niko me nije pomešao, ja ne radim takve stvari. Dakle, mi moramo da razgovaramo o tome kako izgleda uopšte politička kultura i političko ponašanje ove zemlje. Ali da se vratim na ovaj parlament, nikada nisam vidio, pazite, ovo nije koaliciona vlada suštinski, mada će teoretski biti, verovatno. Ovo je, praktično vlada će biti jedne stranke. Da on ne može da napravi vladu, a sve njegovi će biti, ili će zvati nekog sa strane po svojoj odluci, to je u stvari, jer koalicijone vlade se teško prave. Treba dati ovome, ovo, ovo je tražio, ovo da je svi ono, kako bih rekao, odlučuje o svemu. Dakle, ovo je namerno urađeno da bi pokazao. Ja znam da je čak i vama u studiju i gledalacima čudno ovo što govori, ne verujem. On hoće da demonstrira da je on zapravo čovjek koji odlučuje o svemu. On ne može da odoli tome, jer ovo što radi je direktno protiv njega. I to će se uzeti u obzir kad se ocenjuje stanje demokratije u Srbiji. Tara, kad kaže, kad vas neko pita koga poznajete, šta će meni poslanik i šta će meni parlament kad je meni uvek isto i jednako o meni niko ne brine, šta vi njemu kažete? Pa, parlament je jedna od najvažnijih institucija i dalje i trebao bi da bude po našem ustavu. Evo, to je nešto što smo baš malo prepominjali. Predsednik parlamenta bi u suštini po našem ustavu trebao da bude drugi čovek u našoj državi. Je li očekujete nove izbore?
To je sad pitanje, ne bih ulazila u spekulacije tih vrsta, ali ono što mislim da je važno da se pomene ovde, dakle, kada govorimo o pitanju toga kako se poslanici ponašaju u Skupštini, mislim da je jedno od važnih pitanja, pitanje odgovornosti samih poslanika za to što su izabrani na tim izborima, kako god da su izabrani da predstavljaju neke ljude koji su za njih glasali. Mi imamo situaciju u kojoj su izbori bili pre skoro 100 i nešto dana, čekamo dakle, da se izabere vlada. Mi imamo Narodnu skupštinu koja se jednom sastala i poslanike koji nisu imali nikakvu potrebu da izađu u javnosti, makar na neki način da se obrate tim građanima i da kažu njihov stav. Da li se oni slažu sa tim ili ne slažu, zašto to toliko traje, da znaju ili ne znaju, na neki način da uzmu svoje ruke, svoju ulogu narodnog poslanika. Dakle, mi na papiru imamo parlament koji ima jako puno moći i ti poslanici bi na papiru zaista mogli da donose odluke, da menjaju zakone, da utiču na njih, da vrše kontrolu vlade, da slušaju probleme građana i zaista da vrše svoje funkcije. Ali mi, nažalost, u poslednje vreme ono što možemo da vidimo, a to vidimo i kroz ovih 100 dana, da u suštini parlament funkcioniše kao instrument vlade, a ne kao u suštini kontrola vlade. I sa tim kako je ovaj parlament počeo, pitanje je da li ćemo uopšte moći da vidimo bilo što drugo, osim tog formalnog ispunjavanja normi koje mi jesmo videli. Posebno u poslednjih godinu, dve, nakon što je počeo bojkot određenog dela opozicije, nakon što je bio izveštaj Evropske komisije prošle godine, koji je bio vrlo kritičan prema parlamentu, mi smo videli to jedno počinjanje ispunjavanja normi. Prvi put su razmatrani izveštaj nezavisnih institucija. Da, ali to su samo štiklirane norme. Jeste, to su bile štiklirane norme. Hvala vam puno što ste bili među nama. Pričat ćemo sledeće nedelje, izgleda će biti parlamenta. Ili će morati da bude više zato što ističe i taj rok koji je zakonski. To je zakonska obaveza, on zapravo mora raspisati izbore. Jer to znači da ne može da sastavi vladu, što je komično, ali suštinski onda bi mora raspisati nove izbore. O tome sledeći put. Hvala lepo što ste bili među nama. Posle reklama u goste nam dolazi Voja Brajević.